Prva dva konkursa su namenjena za nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i tako će dobiti priliku da steknu prvo radno iskustvo za ono za što su se školovali. Ovo je poziv pre svega za poslodavce, jer poslodavci konkurišu i traže lica koja su im potrebna za njihovo poslovanje. Ono što je jako bitno istaći, znači nema uslova koliko mora da je lice na evidenciji Nacionalne službe, nema uslova godina, bitno je, kažem, da je na evidenciji i da nije imalo radno iskustvo u struci za koju se školovalo. Program pripravnika namenjen je za 65 pripravnika sa visokom stručnom spremom za period od 12 meseci. Javni poziv program stručne prakse ove godine je prvi put raspisan i za lica sa srednjom stručnom spremom. Treći javni poziv, koji se odnosi na javne radove od interesa za grad Novi Sad, prvenstveno je namenjen teže zapošljivim kategorijama stanovništva. Ovo je, kažem, pre svega konkurs za teže zapošljive kategorije. Za javne radove planirano je da bude za 80 lica i planirano je iznos 70.000 dinara po licu, tako da, kažem, i ovde isto takođe iz godine u godinu imamo jako veliki broj kvalitetnih projekata kojima se pre svega rešavaju neki problemi koji su od interesa za grad i, kažem, koji upošljavaju teže zapošljive kategorije. Prijave za javne pozive mogu se preuzeti na sajtu grada Novog Sada www.novisad.rs i na sajtu Gradske uprave za privredu.